Pozdrav svima ljudi, evo nas u Serbian Games TV sa vama Teodor i danas ćemo raditi specijal za 40 subscribera. Hvala vam puno, ja nisam mogu da verujem tu, kad sam vidio tu cifru, hvala vam puno što me tako podržavate. Znači, hvala, ne mogu da zamislim šta radite sve za mene. Ja sam odlučila napraviti specijal. A to je pogodi šta je u mojoj ruci. To. I sa nama je Bogdan. To je moj brat, ako niste znali. Budi to. Ajde, ja ću prvi. Si dano materijal? Ne, samo nađi neki materijal. Stopiraj. I ajde. Možda vi ništa ne vidite. Stopiraj dok nađete vidjeti. Tako. Nađemo materijal. Sad čekajte ljudi trenutak. Evo ja ću da stavim sebe. Da ne vidim ništa. Ajde. Šta je? To je Transformers autić. Jeste. I ljudi, uspio sam, pogodio sam. Sada to je Yu-Gi-Oh špil. Pogodio je. Yu-Gi-Oh špil. Sada ću ja. A gdje nas što će vas vidjeti tu? Sada ću ja. Gdje se naša? Evo ga. To je puknuta bojica. Jest. Pogodio sam. Sorry ljudi. Pala kamera. Ali šta da se radi, nema veze, namestit ćemo je kako treba. Tako. Sada možda bolje vidite. Da. A sada će Boki, znači ovo je meni drugi put. Drugi put svako će po 5 puta. Vidite ovaj znak. Pozdrav za Marko Gaming 123 ili Zoran Trković. Njegov će biti kanal dole u deskripciji i pozdrav Nikolinu. Tako, Boki. Čekaj. Digne malo ruke, da se vidi na kameri. Menjač. Jeste, pogodio. Gledaj šta je moje reci. Pa koja je tu fora? Znači je meni treći put još 2. Ovaj i još 2. Ili 3 puta još. Tako. Ispruži ruke. Daj mi blok. Dobra, kocka je. TNT. Ali dobro, brate, ne može ovaj item isti kao ono. Kockica i pogodio sam. Zato što nema prevoda TNT. Ajde sad Boki. Svi znate šta je ovo? Vidite? Štipaljak. Jeste. Bravo. Pogodio sam zato što ima ono. Tako. Sada ja još jedan put. Ja sam završio. Čekajte. Ljudi, šta bi mogu?
Hoćeš? Ljudi, dok on nađe item, to će... Vidimo na item. Predmet dok nađe... Šta je? Pozivni? Karton. Karton, brate. Za raspored. 4. Ne. Da, 4. Sada. Samo ja nešto da odradim. Sad će brzo doći. Tako. Evo on je navukao ćebe. Sada znate, ja imam 7 godina. Ovo je nešto za laptop. Kutija od punjača? Nije. Bio si blizu, ali to je... Mogli bi se zvati ovo kutija, ali ja bi to prezvao neku kao... kesa. Tak nešto. Držite ovo. To je bilo to. I... Ajde, još ja samo. Ne znam. Ajde, ja i to zakliknujem. Ajde da vidimo šta će nam da. Ovo znaš, kotpice za štipaljke. Da. I izjednačeno je, niko nije pobedio, tako da ništa onda. I onda to je bilo to za ovaj klip i vidimo se u sljedećem. Pozdrav!